Da li možeš da nam kažeš šta misliš da je ključno u tom personalnom, u onome što prikazuješ kroz svoju prijavu? Dakle, u tom eseju ili odabiru slučaja, šta je bilo ključno? Pa sad nezahvalno je govoriti za sebe, ali s obzirom da u poslednjih sad već koliko 10 godina sam imao tu privilegiju da pomažem drugima koji su hteli da apliciraju i da čak učestvujem u nekim procesima ocenjivanja. Ono što mogu da kažem da generalno admissions za sve škole, pogotovo Ivy League škole, ali generalno u Americi kako razmišljaju, ideja je da se prvo dobre ocene su preduslov. Znači, to je neki minimum ako idete posle osnovnih studija. Očekuju da vide visok prosek. Ali što znači dobre ocene za njih? Koji je to prosek? Pa, za law school smo mi razumeli da je to dosta strožije. Tako da su oni... Ja ne znam za slučaj da je neko ušao na law school da je, recimo, u Evropi ili u našem sistemu imao ekvivalent koji bi bio ispod 9 proseka. Za druge škole, mislim, ne postoji one size fits all, znači ne postoji pravilo za sve fakultete jednako, niti za sve univerzitete, ali ovo je otprilike ono što, barem za law school znamo, nije postojala osoba da ja znam da je primljena, da je imala ispod 9 prosek na osnovnim studijama. Ako ljudi apliciraju na JD direktno, onda imaju LSAT rezultat koji je jako visok u Americi, od 1% otprilike. Tako da je to jako kompetitivno, ali to je samo preduslov. Znači, da imate samo visok prosek bez bilo kojih drugih aktivnosti, opet ne znam ni za jednu osobu koja je prošla. Ono što je zanimljivo i što je po meni prelepo u američkom obrazovnom sistemu je što oni traže zaokružene ljude. U smislu da postoje ozbiljne van nastavne aktivnosti i interesovanja i da postoji neki fokus i narativ zašto neko nešto hoće da studira i proučava, a da se to ne svodi samo na želim da studiram školu koja je dobar brand. Šta znači, više... Fokus su lični interes nego žele društveni angažman. Još je zanimljivije od toga. Oni zapravo žele da vide potencijal za društveni doprinos. Što je mnogo šire nego klasičan društveni angažman. Znači, mislim da i interesovanja se analiziraju kroz prizmu toga koliko neko pokaže da je u stanju da razmišlja tako da će sutra ostvariti neki društveni doprinos. I to je baš jedna jaka crta koja se pojavljuje da sam ja upoznat skoro u svim sistemima apliciranja u Americi. To je opet nešto što je u njihovom školstvu značajno drugačije od našeg. Znači, fokus je na praksi, nije fokus na isključivoj teoriji, odnosno lar pur lartizmu, to jest eto, radimo da bismo radili, nego je dokaz da ste prvo stvarno nešto radili, da sutra želite nešto da uradite u praksi, a onda se ta praksa tumači spram mogućnosti za društveni doprinos. Znači, nešto da promenite u svojoj okolini u realnosti. To je jedna od ozbiljnih karakteristika Harvarda i zato mislim da je veoma važna preporuka svima koji se budu prijavljivali da u tom individualnom segmentu upravo pokažu to, želju da menjaju i poboljšavaju stvari. Tako je, to je mislim da je za Harvard, ali kažem, to su Ivy League škole generalno, a možda bi čak bio slobodan da kažem i dobar deo američkog obrazovanja je fokusiran na to da se vidi da se daje nazad društveni doprinos. I mislim da je to pogotovo kriterijum za ljude koji dolaze iz inostranstva. Želi se da se vidi da su to mladi ljudi koji imaju tu neku iskru izuzetnosti s kojom će sutra kada budu diplomirali i vratili se kao profesionalci, da li u svoju matičnu zemlju ili u Evropu, da će biti u mogućnosti da budu neki katalizator nekih boljitaka u društvu.